Jovana, te pitam, šta se dešava, zašto si napustila Happy, da li prvo to sve da te pitam? Možda mi pitaš šta hoćeš. Znaš, ja ne volim to, prva ja kada radim, prva ja kada radim emisije i kada radim jutarnji, ja ne podnosim to kad mi neko kaže, e, ovo može da me pitaš, ovo ne možeš, ja pitam ono što ja smatram da treba da pitam. Tako je, evo ja te pitam. A ja pitam uvek ono što interesuje narod, a ja znam da to interesuje narod, tako da možeš slobodno da me pitaš sve. Pa vidi. Nisi više bila Happy. Ne, znaš šta je poenta? 10 godina stvarno sam radila na toj televiziji, to je negde televizija koja je meni u srcu, ja sam tu počela, ja sam tu nastala, ja sam tu napravila svoje ime i prezime i ponosna sam na to šta sam dala toj televiziji. Ostavila sam veliki medijski kapital Happy televiziji od 21 share u jutarnjem programu i dala sam cijelu sebe. Nisam nijednog momenta nisam povlačila ručnu ni po pitanju emocija i dušu i srce i stvarno je sve uvek bilo podređeno tom poslu. Ja često volim da kažem da sam ja bila venčana za tu televiziju, ne za svog muža i za svoju ćerku, ali znaš kako, u jednom momentu u životu imaš prioritet. Imaš prioritet, meni je prioritet sada moje dete. Kad kažem moje dete, vreme koje mogu da provodim sa svojim detetom, to je pod jedan. I pod dva, da svom detetu omogućim jedan lagodan život koji ona zaslužuje, samim tim što ima majku koja toliko radi i koja nije samo klasičan voditelj, jer ja to nisam. Ja volim za sebe da kažem da sam ja mozak operacije projekata koje sam radila i to je istina. Sve što su gledalci imali prilike da vide u informativnom programu, to sam pisala ja svojom rukom na svom tabletu, pošto je bilo priče da li su tablete ili tablet, na svom tabletu i tako će biti i u budućnosti. Jer negde narod je navikao od mene da sam ja žena iz naroda i da ja ne pripadam toj eliti i da ja nisam ta elita, jer ta elita mene najviše i komentariše na negativan način. A mene narod voli. I ja radim za narod. I jedino narodu dugujem nešto. Eto. Dobro, to je, ispitaću te o svemu tome i o tebi, ali znači više na Happy-u nisi. Pravi razlog je da se posvetiš porodici. Pravi razlog je da se posvetim svom detetu i da joj obezbedim život koji ona zaslužuje. Dobro. Da li ćeš nam otkriti toko večeri gde se tvoja karijera nastavlja dalje? Možda. Pa čekaj, ako kažem sad na početku... Pa ne, zato to živi gledalce, podgreva. Daj da vidim share, evo odmah smo skočili, idemo dalje. Pazi, ja sam opsednuta, samo da znaš. Ali to je koliko je dobro, toliko je loše. Znam, ali ja sam specijalac u ovom poslu i ja sam čist, surovi profesionalac. I znaš kako kažu, ja ne prelazim, molim te, nemoj da kažeš prelazim, ja ne prelazim. Ja dolazim da ostanem i da pobedim. To je velika razlika. Dolazim, a gde? A pa sad... Otvoreno je tržište, ja sam žena sad na tržištu, znaš kako kažu, u prometu, u biznis prometu. Da, ko ti da najbolju ponudu. Pa, izvini. Dobro, ne, pričat ćemo i to šta bi, dobro. Koliko daš, toliko i dobiješ. A, znači, ovo što se pisalo o stan u Beogradu na vodi, od televizije Pink da si dobila? Duga emisija. Duga emisija? Da. Duga emisija. Duga emisija. Jer ja bih volao da to jeste, pošto bi... Ali vrti se oko stana nešto. Onda je bilo okej da ja dobijem stan, isto. Beograd na vodi, da ne bi ja morao da... Zato moram... Da ne bi ja morao sad da pređem na Happy. Pa čekaj, šta sada? Oće on i on stan. Ja ne znam što ćemo sad da radimo. Brate, moraš reći stambeno pitanje. Pa ja bih jedino da podelimo. Pa možemo da podelimo, to je veliko. Podelimo ti ja. Delimo. Delimo. Tako je. Meni dajte garažno mesto, ja sam zadovoljan. Može i garažno i to se.